2, 4, 47 put. Sinovi, pred nama su veliki izazovi. Budućnost naše zemlje u našim rukama. Sigurno sam više nego ostalima, jer nisam baš u fizičkoj kondici kao drugi, ali je jako zanimljivo i isplativo raditi ovakav neki projekat, zato što su ljudi divni, ekipa je odlična, mnogo toga se uči. Tako da ne smeta mi apsolutno ništa što se tiče tih vojnih zadataka i koliko god bilo naporno, opet i uživanje. Moj lik... Šta znam, neću otkrivati stvari baš koje su kao ključne za neki, za to šta se novo dešava kod Maše, to ćete videti na malim ekranima, a evo, sad smo snimali baš scenu, Maša i njena majka, istu muku mučimo kao i u prošloj sezoni, brižna, jako brižna majka i jako, i Maša koja ludi zbog toga, dobro. Šta se je desilo Maši sa nogom? Maša je imala vežbu i dobro, sad u ovoj sezoni ima dosta terena, dosta vežbi, mnogo više nego u prethodnoj, tako da imamo više tih nekih zadataka, malo nas ovi poručnici, da kažem, oni koji su više od nas, malo nas više maltretiraju, spremaju nas za jedan ozbiljan zadatak, jer smo se mi kao klas ulenjili, itd., vidjet ćete. Tako da je Maša u jednom trenutku pokleknula i nije uspela da odradi neki zadatak, pa je povredila nogu i tako se to sve izdešavalo. Ima dosta vojnih zadataka i vežbi, radimo stvarno sve što radi kadeti. Tako da, ova sezona će biti baš fokusirana više na teren nego na neku unutrašnjost, više na eksterijer nego na interijer. Biće pravih vojnih vežbi više, koliko sam ja pročitala. Ja sam sad smer, to je vod artiljerija, tako da ću ja se zanimati topovima. Gruje, na primjer, tenkista, on će voziti tenk i tako. Baš pravi vojni zadaci i uzbudljivo je stvarno sve to. Idemo uskoro na Pasuljanske livade, tamo će biti baš oštro. Jako je lepa i zdrava ekipa i gde god je reditelj Dejan Zečević, to negde u ogromnim delom zavisi, govori o tome koliko je zdrava ekipa, on uglavnom oko sebe skuplja zdrave saradnike. Ja volim vesela atmosfera, nekako pitoma. Ja volim seriju da gledam, to je ono po čemu sam se ja obradovala kada su me zvali da budem deo čitavog ovog tima.
I ja u svom liku, pa šta da vam kažem, mislim da je lepše da neko drugi govori o mom liku. Ja sam vidjela odmah da je to jedna vesela žena. Nekako sam je prebacila u Vojvodinu. Mi smo sticajem u okolnosti snimali u Pančevu. Ja sam je vidjela i onda kada sam razgovarala sa Zekom, ponudila sam mu da ona bude prosto jedna, pošto je inače poslastičarka i tako jedna topla i vesela žena koja prezaštićuje svoje dete. Ne znam, ja prosto volim taj vojvođanski, on uvek nekako miriše na kuhinju, na dobrotu, na neku milotu. Ja sam ga tako odebrala, Zeka je rekao, okej, meni se to dopada. I jako je prijatno, Goga Paunović igra moju ćeru, vrlo je talentovana, lepa je saradnja sa njom, lak, meni čim je nešto lako, u ovom zadatku meni je to lepo, eto, mislim, to je to. Ja tekst uvek prilagodim sebi nekako, onako kako mi prirodnije zvuči, naravno u saradnji sa rediteljem, tako da mi tekst nije, nikad mi nije to predstavljalo problem, to se sve sredi pred scenu i sve se onako upakuje kako treba da izgleda, ali da, vežbe su mi veći problem, recimo, to je malo napornije, da, ali opet, To je serija, to tako mora. Ono što sam također od gledalaca čula jeste da na prvi pogled imate sličnosti sa vašom mamom u seriji, da tako kažem. Pa eto, u našem kraju su se mnogi pitali, baš su ih našli, baš su pogodili. Da li je vaš utisak takav i kako se sa partnerkom slažete na sceni? Svi koji su gledali seriju, svi su bili, svi su... rekli koliko nas dve ličimo, da to, i sad zbijamo šale na taj račun. Evo baš malo pre, ja sam Zinku videla posle dve godine, sad smo snimali scenu i sećali smo se koliko su ljudi ono pitali da li mi ona stvarno mama ili samo serijska, znači samo serijska, ali da, jako ličimo, i njena deca isto. Sad je sin skoro pitao, dobro mama, kada ćeš više da nam priznaš da je Guga stvarno tvoja ćerka, a ne mi. Tako da da, sjajno smo se uklopile, Zinka je savršena za saradnju, ja toliko uživam da radim sa njom. Nekako mi se čini da ide sve kao podmazano, tako da... I to je neki pravi odnos majka-ćerka, ima tih odnosa baš da je majka jako brižna, ćerka onako. Nemoj mama da smaraš, tako da sve izgleda prirodno sa njom kad se radi. To je. I da li se i na snimanju ove serije, kao inače i u vojsci, steknu neka prijateljstva za ceo život, što bi rekao? Naravno, pa dobro, vidjet ćemo sad da li za ceo život, ali da. Ja toliko imam sreću što je moj prvi ozbiljan projekat Vojna akademija i što sam ja u ovoj ekipi među ovim ljudima, jer je... Uvek to govorim, to stvarno nije kao neki kliše, nego je stvarno tako da od kadeta, režije, kamere, svetla, glumaca, da je to toliko jedna divna ekipa i kako se zove, svaki sektor je jako profesionalan, uživanje prosto raditi sa ovim ljudima i produkcije i sve baš onako kako treba. Tako da čujem mnogi kada se žale, na primjer, na nekom projektu kako ovo, kako ono, gde sve baš kako treba da bude. I što se tiče glumaca, svima sam u super odnosima, svi se mnogo i volimo i podržavamo i pratimo šta ko radi, pomažemo i tako. Sa Zekom sam ranije radila i pretpostavljam kada je radio cast za ove mlade glumce da je odmah video da je Zinka njena mama, stvarno imamo neverovatno sličan taj deo. Preki dan me je sin moj pitao, mama priznaj mi, molim te, iz kog dela života si rodila ovo dete, zaista imamo sličnost fizičku, ali nadam se da je ono što je važnije da imamo tu neku unutrašnje biće sličnije, da je talentovana, da smo talentovane i eto, da napravimo neki lep posao, to je to. Šta nam možete otkriti iz ovog novog serijala o tom odnosu ćerke i majke? Jao, pa ona je jedna tako majka koja je u svakom slučaju, rekao, to smo smislili, verovatno je ćera i pobegla od majke koja je divna i dobra, toliko je dosadna i prezaštićuje je, i to je onako... Zaista roditelj može da odredi put deteta time što ga prezaštićuje, i mislim da ćemo u ovom serijalu imati mogućnost da vidimo to koliko je ta mama spremna da zbog
budalaština napravi, što kaže, od komarca magarca, i da će biti dovoljno i živo i dovoljno duhovito. Verujem da hoće, volela bih, naravno. Šta radiš? Šta radiš? Klapa ulazi, drugi kadar, prvi kadar, stoti, hiljadi, to milioniti, naravno, jesi mislite naziv? Ima da regulim podmornicu. Zahvalan sam što se pojavio u četvrtoj sezoni, jer je taj lik takozvanog poznatog glumca uveden u trećoj, i to je kao neka vrsta, kako bih rekao, nekog komik relifa ili tog nekog kao duhovitog komentara na samu ekipu koju inače snima na Vojnoj akademiji. Dakle, igram tog nekog kao poznatog glumca koji dolazi da se sprema za ulogu vojnika na Vojnoj akademiji. I sad to je bilo u trećoj sezoni, u četvrtoj sezoni zapravo se snimanje filma i snimanje te serije, to je još, mislim, filma, se upravo dešava. Tako da smo u sred toga, on je involviran u to snimanje, zajedno sa kadetima, zajedno sa stručnim ljudima koji vode računa o tome kako to izgleda, da li oni vode račun, mislim, prosto da li on pravilno drži pušku, da li to izgleda uverljivo i tako dalje. Imali smo veliku akcionu scenu koju smo već snimili i tako nešto još nikad nisam uradio. Boga mi, jedno 5-6 minuta u jednom kadru smo imali, jedno 6-7 eksplozija. Ja sam ispucao preko 300 metaka iz 5 različitih pušaka, tako da je to bilo jako uzbudljivo. Tako da eto, to je to, i sad imamo, pratimo njegovo dalje, kako bih rekao, dalje bivstvovanje u tom okviru na Vojnoj akademiji. U mnogim žanrovima smo vas videli, i u pozorištu, i na filmu, u serijama, u televizijskim emisijama, evo da pomenem RTS i poslednja ova zabavna emisija. Kako vam se čini, ovo je na neki način specifičan serijal, ipak vezani za vojsku, pa mora da se vodi računa o nekim detaljima? Ne znam da li se slično desilo, barem u našem okruženju, ovakva jedna serija koja je na jedan zaista ličan način s tim likovima daje jednu malo, kako bih rekao, širu dimenziju šta znači biti deo pripadnik vojske Srbije i šta znači taj neki vojnički život, da približi i da promoviše na pravi način. Mislim da dvojac Nele Garić i Dejan Zečević, koji su od početka tu, Nele kao producent i Dejan kao reditelj, su napravili stvarno jednu jako dugovečan serijal koji je, evo, četvrtu sezonu, ali sami znate, četvrta sezona neke serije plus igrani filmovi koji su bili, je veliki uspeh, mladi ljudi to vole i pogođena je, kako bih rekao, prava interesna grupa da približi tu temu i ovo zanimanje, tako da je urađen super posao. 3, 2, 4, 27 put. Sinom, pred nama su veliki izazov. Budućnost naše zemlje u našim rukama. I uspeću. Počelo je tako što je reditelj Dejan Zečević, moje mišljenje, napravio dobar casting. Nekako smo svi mi kliknuli dobro. Prava atmosfera i energija se stvorila i tako smo počeli tu našu avanturu. Prepuno, naravno, anegdota i zanimljivih situacija. Kad se kaže Vojna akademija,
obično dečaci prvo kažu zimče. Ove, kako, pa dobro, momci, dečaci i tako to, kako komentarišete to i koliko ste vi lično zavoleli tu ulogu, mislim, verovatno jeste, pošto se vraćate svaki put i zapravo verovatno ste verovatno srećni što je evo, u četvrtoj sezoni igra. Pa jesam, naravno, da. Samo ja nekako, uvijek mi je teško da govorim o mojim likovima. Drago mi je da eto, je publika zavolela moj lik, samim tim eto, i neki moj uloženi trud i rad u tu ulogu. Vi ste ovako krhki, kako ste savladali sve te vojne vežbe i ono što zapravo zahteva ta obuka? Pa vrlo lako, nemojte da vas izgled prevari, žilava sam. Tako da, eto. Evo, došli smo, da, i do četvrte sezone, na naše veliko, naravno, zadovoljstvo. Četvrta sezona, u četvrtoj sezoni je nekako akcenat stavljen na mlađe junake. Moj kolega i ja smo im nadređeni i eto, sad mi prolazimo kroz te njihove avanture, naravno, zajedno sa njima i probleme. Tako da, eto, biće puno terena, samim tim i puno akcije. Ja se iskreno nadam da će ovo biti jedna veoma zanimljiva sezona. Evo, sada smo upravo prisustvovali snimanju jedne scene i to je zapravo priča o tome, i Gordana Kičića smo vidjeli tu i napravili razgovor s njim, on zapravo radi priču, odnosno snima seriju... Film o filmu, e da. Kako vam se to čini kao ideja? Pa svakako je zanimljivo, zato što, evo, mi smo sad upravo na Vojnoj akademiji i mi isto to radimo ovde njima i nama je nekako se činila ta... to kao dobra neka priča koja može da, eto, razigra scenario. Jeste, izgleda, po reakciji bar. Pa, vidjet ćemo u finalnom proizvodu. Evo i vašu kolegu da pitam, vaš lik takođe, lik jednog Dobrice koji zapravo možda i nije hteo baš da bude u vojsci, Vojnoj akademiji, na kraju evo pojavljuje se kroz sva četiri serijala. Pa, ta linija Đakovića od starta je bila onako vrlo zanimljiva za kreaciju, u smislu da mogao je da ode i u neke druge dramaturške pravce, međutim mi smo se odabrali i odlučili na taj jedan kontrapunkt u njemu samom i u odnosu na to šta situacija na akademiji za njega znači u porodici i on kako utiče na određene situacije. Tako da je to i meni kao glumcu davalo dosta onako raznovrsnosti i lucidnosti u kreiranju. Jer ja inače volim te likove koji su na granici, na žici, u smislu da je, što vi kažete, Dobrica, ali ume da odbrani svoj stav, da je bezazlen, ali ume da svojom upornošću reši razne situacije. Na kraju krajeva ne bi ni završio tu instituciju, da nije, ne bi ni postao, sad vidjet ćemo u četvrtom delu, pedagog na toj ozbiljnoj instituciji. I jedna onako, ja siguran sam, po radu i po inspiraciji, lik koji može sigurno da se razvija do majora. Još serijala izgleda po vašem liku. Znate kako, sve je dosta što je rađeno. Pre svega mislim na scenarističke poduhvate je iz biografija i kadeta i ljudi koji su bili na akademiji ili vezani za vojsku Srbije i normalno, pošto ima i civilno stanovništvo. Gordana Mihić je tu u prvom delu napravio sjajnu stvar, što je maltene iz biografija u saradnji sa psihologom uzeo prve početne klice. Gde vi zaista imate čoveka koji je bio na helikopteru koji je preronio bazen, a nije znao da pliva. Znači, to je, vi ne možete da kažete da je to izmišljeno, kad to postoji. Onda je to meni bilo još jedna onako sigurnost da Đaković zaista bude takav, zato što je to moguće. I onda to ljudi vole kad je na granici, da li je moguće ili nemoguće, i onda to sve da jednu kreaciju koja je onako živopisna i uvek lepa za svaku scenu. Većina glumaca i priželjkuje te neke likove koji su stalno titravi, koji su na granici, zapravo ono što je Branko i rekao, lucidni. Tako je, oni su pogodni za kreaciju, naravno i za našu igru. Kada smo počinjali, stvarno mi nije mi palo na pamet da će serijal biti toliko dugovečan. Naravno, trudili smo se i onda da napravimo seriju koja će biti, tako da kažem, dopadljiva što širem spektru gledališta,
i razmišljali smo o tome da bi bilo lepo da bude gledana i voljena, ali ni u nekim najoptimističkim pretpostavkama nisam mislio da ćemo stići do četvrte sezone i da ćemo na kraju imati 50 epizoda, kao što će na kraju kad i ovu sezonu snimimo biti ih 50, čini mi se. Kada radite nešto tako dugo i kada ulazite sezonu u sezonu, negde je jedan od nekih mojih osnovnih pokretačkih motiva da pokušamo da učinimo da se stvar razlikuje od sezone, da se stalno pojavlja nešto novo, da prosto cirkulišu neki novi likovi, da budu drugačije sudbine, jer u suprotnom prosto publika naravno ne želi da gleda 4 sezone jednu istu stvar. Tako da smo se i ovog puta potrudili da malo promenimo stvari. Prethodna sezona je onako bila dosta dramatična u jednom smislu, a u drugom uvela je nove mlade kadete koji su u prethodnoj sezoni bili, da kažem, onako manje zastupljeni nego oni stari, ali sada ovi klinci počinju da dominiraju pričom. Naši stari junaci su ipak završili akademiju, nalaze se u nekim drugim okolnostima, životnim i profesionalnim, tu su, ali prosto ovi mladi junaci sada vode priču i pratimo ih kroz razne njihove sudbine, avanture. Cijela sezona je onako, možda malo da kažem, vojničkija nego prethodne. Dobar deo, veliki u stvari procenat se sada dešava van vojne akademije, u nekim vojnim poligonima, kasarnama i tako dalje. Tako da trudimo se da prosto ne snimimo nešto isto to, samo malo drugačije, nego se svaki put trudimo iz početka da prosto do kraja onako budemo, da izvedemo priču i budemo što interesantniji i ne opuštamo se. Pozdravljam vas ispred Ministarstva odbrane i Vojne akademije i kao što ste najavili, evo nas ponovo u nastavku novih tura, novih avantura serije Vojna akademija. Znači, evo, nastavljamo sa 4. serijalom. Biće dosta zanimljivih stvari. Saradnja se obnovila, naravno, između Vojske Srbije, Ministarstva odbrane, Nire Pro, odnosno RTS-a. Tako da, od jeseni nadam se da ćemo imati 12 ili više novih epizoda sa već postojećim junacima i naravno nekim novim junacima koje smo uveli u ovaj serijal. I naravno bit će još dosta zanimljivih stvari što se tiče obuke i predstavljanja vojske i Vojne akademije u celosti. Kao što sam već naveo, znači pored Vojne akademije koristit ćemo i kasarne u Beogradu. Neke od njih su kasarna Vasa Čarapić, kasarna Banjica 2. Ona novina koju do sada nismo prikazivali, malo ćemo ući u mornaricu, što kažemo, odnosno rečne jedinice gdje ćemo snimati na ušću, gdje ćemo snimati vojne brodove. Malo smo bili, kao i do sada, na aerodromu Batenica, avioni, znači avijacija, i bili smo u Požarevcu, centar za obuku, gdje smo koristili oklopne jedinice, odnosno tenkove i sve vezano za njih. Ali, da kažem, najinteresantnije bit će Pasuljanske livade, znači neke dve nedelje ćemo provesti tamo, gdje ćemo da naše glumce kadete i glumce starešine provedemo kroz stvaran život obuke kadeta koji se izvodi na Pasuljanskim livadama. Da li će glumci morati na neki način da odrade i neke stvarne vežbe koje rade kadeti inače kada su na terenu? Naravno, ovo je sad prvi put da ćemo uvesti da se glumci stvarno obučavaju i da stvarne vežbe izvode, znači nema ono što kažemo filmski da će da glume kadeti, a oni posle kao da ispade da su oni, ne, sad smo obučili kadete i obučavamo ih i pripremamo, odnosno glumce kadete, da oni stvarno izvode i da barataju sa naoružanjem i sa svom opremom na terenu u logorskim uslovima kao što to rade stvarni kadeti. Da li im teško pada taj deo zadatka? Pa, koliko smo primetili, za sada ne, pošto mlađi glumci, interesantno im je što su uopšte u toj ulozi, a i jednostavno vole vojsku. Naravno i glumice, pošto mi imamo i žene u vojsci koje već, evo da kažemo, dolaze do čina kapetana. Thank you.
krenuli u trećem nastavku serijala Vojna akademija i sada se snima četvrti nastavak, pa da nam malo više kažete o vašem liku koji je, ja bih rekla, specifičan ovako i ne znam koliko ima veze sa vašim privatnim karakterom, ne bih baš rekla da ima veze, nema, ali ste to odlično uradili. Nema uopšte veze s mojim privatnim karakterom, naravno da postoji nešto, mislim, prosto ne mogu da radim nešto van mene i sve... Sve likove koje pravimo su negde u nama, u nekom delu, sad to treba osvestiti i zavisi da li čovjek uspe da nađe ključ za tako nešto. Ja sam uspela da nađem ključ ovaj, za Cecu još na castingu kad sam radila ovaj, tu improvizacije te kod Zeke koje su trajale po sat i po vremena, ovaj, jer sam dosta razmišljala o tome i prošto sam pronašla negde to nešto što ja posjedujem, što ona posjeduje, možda to ta najviše ta radoznalost, zapravo ja sam strašno radoznala osoba. I tu se negde najviše nalazim sa njom, inače ovako nema uopšte veze sa mnom, mada bih volila da imam neke kvalitete koje ima Ceca, a definitivno da što više čitam, to je da stignem više da čitam kao što ovaj Ceca čita i ne spava noću, nego čita. A meni je drago što, ovaj, što smo imali tako lep odziv od stanovnika Vranja, dakle ceo dom vojske bio je pun. Svi su to zdušno prihvatili, imali smo velike gromoglasne aplauze, kako za ove starije glumce i koji su se već provlačili u ove dve sezone, tako i za nas mlađe, ono, baš nas sve onako lepo prihvatili obe ručke, tako da smo vama ih zahvalni na tome i baš nam je drago što su Vranjanci tako prihvatili nas, mlade i nove nade. Da mene interesuje kako ste reagovali kada ste dobili poziv da glumite u ovoj seriji i posebno kada ste razmišljali kako ćete graditi ovaj lik. Pa, kada su mi javili, naravno da ovaj, posle nekoliko dana i krugova ovaj, castinga, bio jako težak i, ovaj, i temeljen. Kad sam na kraju su mi javila da sam dobio ulogu, bio sam presrećen što ću biti ovaj, ovako u velikom projektu i što ću stati rame uz rame sa, ne znam, mojim kolegama sa starih generacije, naravno, Ivanom Mihajlovićem, Elisavetom Orašanjem, Tamarom Dragičevićem, Dr. Dragičevićem, Bokim Perićem i tako dalje. Tako da bio sam stvarno ono, presrećen, van sebe. A ovaj, posle kad smo pročitali scenario, osjetio sam veliku, naravno, odgovornost da, i želju da taj lik uradim u potpunosti. Konkretno moj lik Grujice Golijanina je, on je jedan zaljubljivi tip, on je programer, voli da igra igrice, voli vojsku, militaristički je tip, vredan je, emotivac, tako da na neki način drago mi je što sam, mislim, u neku ruku mi nije bilo toliko teško da napravim taj lik. Samo prosto, ja sam malo stariji, pa sam eto morao da se vratim u te studentske dane, u te početke, kako je to sve izgledalo, vratiti se na taj neki nivo psihe i, ovaj, i razmišljanja, ali to nije bilo teško, tako da, baš zbog toga što smo nekako sličnih karaktera. Ja moram da se zahvalim mojim roditeljima, koje ovog puta pozdravljam. Oni su, dok sam ja bio... dete su ono ispipavali, gledali gde sam dobar, slali me na razne ove aktivnosti, to je bio hor, to je bila muzička škola, to su bili razni sportovi. Između ostalog, jednog dana mi je otac predložio da li bih hteo da idemo u glumačku školu, na glumačku sekciju. I ja sam to naravno prihvatio kao i sve što su mi ovaj predlagali. Ništa nisam hteo da odbijam i onda je to prosto se rodila ljubav kad sam prvi put stao na te daske koje život znače, to mi se svidelo i shvatio sam da ja uživam u tome. I kad sam se pripremao za prijemni, to je bilo, ne znam, ja sam krenuo sa glumom da se bavim od svoje 8. godine, sad imam, evo sad ću da napunim 27. Tako da to se provlačilo kroz osnovnu, kroz srednju školu i na kraju sam shvatio da je to jedina oblast u mom životu koju ja baš maksimalno uživam, to je neka profesija kojom bi se ja eventualno bavio. Onda sam probao da vidim da li ću uspeti na Fakultetu dramske umetnosti u Beogradu. Prve godine nisam upao, nisam bio dovoljno spremljen, nisam bio dovoljno zreo, priznajem, ali već druge godine kod profesora Dragana Petrovića Peleta sam uspeo da upadnem, bilo je teško, prošli smo posle i uži krug koji je trajao 5 dana i na kraju mi se ostvario moj san.
naporno su snimanja, prosto sve je drugačije mnogo nego kada čovjek radi kao u nekim, opet mi smo ipak u vojničkim čizmama i u cijeloj vojničkoj opremi po ceo dan i na 30 stepeni i na 12 stepeni. Mislim, ovo je za neku temperaturu od 20 stepeni otprilike, mislim, prosto nije, i nekad moramo da imamo spuštene rukave, a napolju je mnogo vruće, a nekad dignuta, hladna i tako dalje i tako dalje. Pa i samim tim, prosto što si u nečemu što nije toliko prosto tvoje, već je nešto drugo, to onda imamo puno stajanja, svi smo zajedno u svim scenama, često prođu i po ceo dan da ja ili kolega neki ima po dve, tri replike, ali mora ceo dan da bude na snimanju po 12 sati jer smo zajedno kao grupa. Tako da kolega nekad, ja imam pet scena, kolega u svim tim scenama je isto Slaven ili Đole ili bilo ko drugi, a samo stoji i ne govori ništa, nego mora bukvalno ceo dan da stoji 12 sati, što se i meni naravno desi. Tako da to je naporno i te neke vojničke stvari, ali u principu ništa nije naporno kad se nešto voli. Kako se glumci uče tom strpljenju? Uvek sam se pitala da čekaju svoju scenu. Normalno. Ne znam ko je rekao da kao ja sam plaćen da čekam, a ako glumim onda mi je to kao bonus. To je normalno, svi čekamo, je prosto i ekipa, mislim, i njima je podjednako naporno i prosto postoji neka solidarnost između nas glumaca i cijele ekipe. Mislim da prosto bez veze da recimo i kada kadeti stoje i čekaju s nama na suncu, da se bilo koji glumaca žali, tako da mi se solidarišemo svi zajedno jedni sa drugima i onda tako jedni drugi držimo. Snimala sam Urgentni centar, sad sam završila snimanje Urgentnog centra, trebalo je početi da snimam jedan film. Uskoro igram u pozorištu, predstava Hotel 88, predstava Dobrodošli u Srbiju, predstava i ostali koja će biti ove godine na Sterinom pozorju u zvaničnoj selekciji. Boško Buha, Petar Pan, Hotel Slobodan promet, Jugoslovensko dramsko pozorište. I tako, svuda sam onako, završila sam master i tako. Način vezano za serijal Vojna akademija vezuje se i saradnja Vojske Srbije sa kompanijom Jumko iz Vranja. Zapravo u Vojsci Srbije se nose uniforme koje se proizvode u Jumku u Vranju, ali te iste uniforme i opremu nose i glumci koji su angažovani za ovaj serijal. Tako je, da, kao što ste napomenuli, znači saradnja sa Jumkom Vranje između Ministarstva odbrane i Vojske Srbije se nastavlja, naravno i Vojne akademije. Od uniformi, znači svih kompleta koje smo dobili, da kažem, ovih M10, svi glumci nose, čak ono šta više, glumci su i oduševljeni sa tim stvarima. Međutim, nešto novo što je izazvalo kod nas reakciju je da ekipa serije sama koja radi, ona je oduševljena sa uniformama koje šije Jumko Vranje i naravno svi pitaju da li će se pojaviti nešto novo i da li će u vojsci i na Vojnoj akademiji da se nose neke nove, interesantnije, zanimljivije uniforme i sama oprema koju proizvodi Jumko Vranje. Kako se pojavila ova nova uniforma M10 koju šije Jumko Vranje, dosta ljudi i mene, naravno i moje kolege, pita gde može da se kupi, gde može da se nabave, jer su zainteresovani da nose, a gledajući ove savremene trendove, znači pantalone sa džepovima sa strane, maskirne prsluke, bluze, svi su zainteresovani da nose i naravno sve ove oznake koje idu uz to. Ja bih rekao jednu stvar je vezano direktno za vaš rad, to jest rad Jumka, da ne samo što su udobne, su i funkcionalne, vidi se da je prosto imaju jednu onako i stabilnost i komfor, a opet s druge strane i efikasnost u realizaciji, jer mi malte nekad me pitaju da li si bio u vojsci, ja kažem pa da, 7 godina sam u vojsci, u smislu da više sam proveo uniformi nego i vrlo su onako dobre za rešavanje i po kiši smo imali dosta scena i po zemlji i u vozilima, tenkovima, avionima, helikopterima i mislim baš ovako to vam je jedna lepa reklama. Vaš mlađi kolega je rekao da je naučio da vozi tenk, koliko sam ja upao. Jeste, imali smo baš situacija bukvalno od reke, kopna, vazduha, vode do mrtvačnica na VMA. Ma dobro, od samog starta, kažem, od prve sezone negde smo mi prošli, mogu slobodno kažem, svu obuku. Sve što je zahtevano od nas, mi smo to prolazili. Što se tiče oružja, i to smo prošli. Da, mi smo na prvoj sezoni, ja mislim,
neki period ispavali na akademiji. Onda smo u Valjevu sa kadetima smo u Valjevu radili polaganje zakletve, gde je snimana scena gde oni polažu zakletvu, a mi radimo scenu. Da smo imali sve pokrete sa puškom. Dakle, mi smo u realnom polaganju zakletve učestvovali. Da, da, sa puškom, onda smo imali te scene ulaske u helikopter izletanje. Doduše nismo skakali spadobrane, ali to je baš onako zahtevno. Ali smo bili na visini iznad Vojvodine. Jesu, udobne su. Ja sam se odmah nekako navikla, tako da mi prija, već sad imam osjećaj kao da je to neki deo moje svakodnevnice, što i jeste sad trenutno. Udobne su uniforme, osjeća se čovek dobro u njima, ja se osjećam dobro u njima. Inače, skoro svi od ovih mlađih kadeta koji smo sad glavni imamo zelene oči, tako da nas i slažu uz oči. I tako, vrlo su udobne uniforme. Moram da pozdravim sve iz fabrike Jumko Vranje na ovim i da im zahvalimo svima na ovim divnim uniformama. Jako su udobne. Meni su jako udobne ove cipele na koji se nekolicine i žale, što ja znam. Meni je stvarno jako udobno i svaka vam čast. Sa ponosom nosim ovu, ne kostim, nego uniformu. Meni sada trenutno bilo impozantno ovo što ste mi rekli da ste naučili da vozite tu grdosiju, ali... Da, nije baš teško kad su me pitali kao, kad su me pitali tamo oni komandanti, kao za koliko si naučio, za pola sata. Kaže, za koliko? Za pola sata. Kažem, pa takvi nama trebaju. Možda vas i ostave ovdje nešto u vojsku. Pa, ako zagusti, ja ne bih baš volao da budem pozvan. A što ste još naučili tako, što niste znali o vojsci, o vojnoj akademiji, o mladim ljudima koji ovde zapravo zaista završavaju ovu školu i koji će se celog života baviti ovim poslom? Pa, znali smo u globalu kako ovde funkcioniš, vrlo jednostavan način funkcionisanja i vrlo jednostavan sistem, znači ti... Oni te narede, ti slušaš i nema ti da sad iznosiš nešto svoje mišljenje, prosto slušaš naređenje i tako ćeš lakše proći. Tako da je vrlo jednostavno, lako bih se uklopio, mada, ajde sad, volim militaristički način života. Naučili smo kako da rukujemo oružjem, pucali smo, bacali smo bombe u prošloj sezoni, naučili smo kako se maršira, salutira i tako dalje, tako da je samo ono neki način... neku osnovu zagrebali se, ima tu mnogo tih stvari i činova i pozdravljanja i ne znam ja čega sve raznih disciplina koje treba se znaju, ali eto mi smo za potrebe snimanja naučili na najosnovniji i dobro se snalazimo u tome. Dosta menjamo lokacije, taj veliki poligon na Pasuljanskim livadama je mesto na kojem se često vraćamo jer tamo imamo sve ono što nam je potrebno za snimanje takvih sekvenci. U principu u ovoj sezoni više pratimo mlade junake koji su sada u različitim rodovima vojnim, tako da pratimo i tenkiste i rečnu mornaricu, pešadiju. U principu nije kao pred prve dve sezone koje su pratile pilote, nego sad prosto imamo tu raznorodne vojne situacije prateći junake, tako da tu imamo i tenkove i brodove i to će biti interesantno, nadam se. Snimamo na još dosta lokacija, mislim, prosto putujemo sa serijom, već smo dosta objekata već obišli i snimili. Trudimo se da zaista taj ritam i vizualni bude interesantan i da se stalno nešto menja i serija jeste nekako poznata kao nešto što je dosta dinamično. Prosto to studiranje tih mladih ljudi je vrlo dinamično, nije sedanje u klupama i slušanje predavanja, nego ima puno prakse, tako da svaki moment je nekako dinamičan. Kad ste toliko u kontaktu sa nečim, naravno da i po profesionalnoj prirodi stvari morate da se upoznate sa tim životom i naravno imamo stručne saradnike koji su non stop sa nama. Znači, trudimo se da nema nikakvih proizvoljnosti i scenaristi naravno u početku se dosta tu informišu, tako da mogu da kažem da poznajem stvari dosta dobro. Zapravo otac od mog oca, od mog tate, Sreten Jovanović je rodom iz Vranja. I ja te mogu da pozdravim moju mnogobrojnu rodbinu ovim putem. Jeste, tatina, ta cela linija, tatin tata i svi s njegove strane su iz Vranja. Samo da
podsjetimo, Dragan Jovanović je vaš. Jeste, jeste. Dragan Jovanović. Moj deda je Mijoljub Kičić, Vranjanac, i mi imamo porodičnu kuću u Vranju. I svaki put kad imam prilike, ja odem tamo. Žao mi je što nisam, kako bih rekao, u mogućnosti više da provodim vremena tamo, ali kuća je stvarno u originalnom, stara vranjanska kuća, u centru, kod Sokačeta. Radila sam dve neke serije u ovom periodu, dve godine, tako da, ne znam, zadovoljna sam dok ima dobrih priča i dobrih serija, a sad ne razmišljam baš šta bi to najviše volalo da glumim, ko je to lik koji ne bi najviše, prosto. Još sam, kao što vi kažete na početku, da za sada je dobro dok se radi, a posle. A upa, to je moja prva ljubav, pozorište, i volila bi da jednog dana se vratim u pozorište i da radim opet predstavu, ali vidjet ćemo kako će to biti. Poslednjih nekoliko meseci, već mislim, evo ovo je peti mesec, snimamo nastavak serije Urgentni centar, snima se novih 60 epizoda, tu smo svakodnevno, verujem da će od jeseni početi opet da se emituje ta izuzetna serija, onako baš smo angažovani Urgentni centar, i eto, neke lepe nove serije se rade, neki lep film snimam ovih dana, ne mogu da otkrivam, ne smem, čak nam piše i u ugovoru da dok ne izađe ili dok ne dobijemo dozvolu ne smemo sve da otkrivamo, ali evo, što se Urgentnog centra tiče, mogu. To se radi isto kao i ovo, otprilike do početka jula trebalo bi da se završi. Tako da živo je, dobro, radujem se, vidim da kolege rade se mnoge serije, nekome se to dopada, nekome se ne dopada, ali meni se dopada da kolege imaju posao, da se što više radi kod nas, da radimo mi, imamo sjajne glumce, sjajne reditelje, nemam ništa protiv da se igraju španske i ove turske serije i to, ali dajte ljudi, naših ljudi, da gledamo. Ja krećem i od sebe, stvarno volim domaći film. I mi zaista imamo, pretalentovan smo narod, to je opšte poznata stvar. Tako da onako ja zagovaram tu neku domaću priču, pa dobro, možda nešto i nije, ne znam koliko fenomenalno, ali je domaća produkcija i radujem se. Trenutno se završava sezona u beogradskim pozorištima, imamo još neke dve, tri nedelje posla, onda će nastupiti letnji period i period odmora ili snimanja i tako dalje. U planu su Senke nad Balkanom, druga sezona, i to bi trebali u septembru, u krajem avgusta da krenemo to da radimo, i o ostalim stvarima o tom potom. Spremili smo predstavu u Akademiji 28, Boje Šteka, na čelu sa Batom Karadžićem, producentom, i u toj predstavi igraju Petar Strugar, Uroš Jovčić i ja. To je režirao Slavenko Saletović. 23. maja igramo u Beogradu, a 29. maja igramo u Kragujevcu. Nadam se da ćemo i u Vranju igrati u dogledno vreme. Zato gde će biti premijera u četvrtom nastavku Vojne akademije? Ne znamo, ne znamo još. Rekao bih nam da znam. Bude u Vranju. Bože zdravlje. Ono što sigurno znam, to je da će gledanost da ostane na istom nivou, odnosno spram termina kada će se emitovati, može samo da poraste gledanost. Svi mladi ljudi u Srbiji prate ovu seriju, svi su oduševljeni sa glumcima, oni prate glumce kroz karijeru kao studente, odnosno kadete na Vojnoj akademiji, isto tako kao i oficire i ove mlade glumce, tako da ne sumnjam da neće biti velika gledanost. Čak šta više, siguran sam u to. Nikada vi ne znate da li će biti nastavka, zato što to najviše zavisi upravo od toga kolika će biti gledanost. Mi svaki put kad snimamo, snimamo kao da je zadnja sezona otprilike. Svaki put imamo nekakav kraj. U stvari, u prvoj sezoni smo imali otvoren kraj, namerno smo išli na tu
otvorenu varijantu, vrlo se nezgodno završilo sa jednim događajem koji je prosto pomalo i razljutio publiku u želji da sazna šta će dalje biti. To je bio neki naš gvint jer smo želeli tako da se nadamo da publika hoće još, ali posle već drugu i treću sezonu smo završavali tako da stvar može i tada da se završi. Svaki put bi nas publika demantovala tražeći još, tako da i sada ćemo imati nešto što možemo da kažemo da je neka zaokružena priča, ali to ne znači da nećemo biti spremni za dalje ako bude publika tako želela. Kako gledanost sada očekujete? Pa već smo sad navikli, evo sigurno neke cifre vezano za reprizu koja je, ne znam, već peta po redu i ta gledanost i dalje enormno velika, nažalost ili na sreću po nas, često gledanija nego neki premijerni programi. Publika kad nešto zavoli, onda je spremna da gleda očigledno i po mnogo puta i da reprizira. Tako da vidimo da je to i dalje vrlo, vrlo voljeno. Tako da ja očekujem da će gledanost i četvrte sezone biti vrlo, vrlo visoka i da će se sigurno na nekom nivou nekih ljudi koji o tome odlučuju verovatno i u budućnosti razgovarati o možda daljem nastavku, ali to stvarno nije do mene. Generalno serija Vojna akademija donosi ti neku priču i podsjeća ljude na neke prave životne vrednosti. Samim tim, mislim da to i jeste negde ključ naše serije i da su je zbog toga i zavoleli. Zato nemam nikakve sumnje da će četvrtu sezonu voleti manje. Da li vas i dalje na ulici možda prepoznaju kao Zimči? Pa da. Nama je to sigurno donelo publicitet, ta serija. I to su negde na samom početku naši karijera, to su zapravo veće uloge koje smo mi dobili. Taj neki veći angažman. Šta ja mogu da vam kažem isto vezano za... Publika je ovu seriju održala. Znate kako, po dramatuškoj je to što malo prepominje, celinu smo jednu imali, to je mi kad smo došli na akademiju, problemi upisivanja i završili, to je da tako kažem jedna priča. Celina. Da, međutim, ljudi su prosto tražili, RTS je video da bukvalno ima ogroman potencijal baš zbog te gledanosti, interesovanja i još razrade i obrade tih tema vezano za vojsku, gde je 11. i 3. deo i 4. deo, tako da to je sve negde jedna celina gde je... Nije ovo samo upornost produkcije i nas kao ekipe, nego je prosto, eto, ja mogu da kažem, u većem procentu od strane publike. I dobro je da se ponovo uključuje ta, da tako kažem, jugoslovenska, gde je ta kultura u stvari najbolja kopča, da sve to što se desilo pre dve decenije, u stvari jedna bila banalnost i osionost pojedinaca da taj narod zavade, ali evo sad je dobra stvar da se ponovo to, da tako kažem, u grubom smislu govorno područje ponovo sjedinjuje, da se pravi jedna kreacija kao što su serije, manje više filmovi, ali i druženja, turistička, putovanja. I ja sam uvijek za neku, što kaže, postoje ljudi, ne ljudi, sve podele su lažne, a da se kroz to ekipno druženje i na kraju krajeva i posao stvara i da se razvija kvalitet u etika. Da. Prilika da vas pitam samo kratko još ovo, pored Vojne akademije, šta još radite ili šta planirate, koliko ima drugih, drugačijih uloga za vas na ovim prostorima? Pa, pored naših pozorišnih uloga koje igramo, koje su na repertoaru, ja ne bih smela ništa za sada da otkrivam, ja sam u nekim pregovorima, pa eto, bit ćete obavešteni u narodnom periodu. A da li ste nešto u skorije vreme snimili i završili? Snimala sam u Hrvatskoj jednu seriju, film, tako da to je isto jedno lepo iskustvo. Tako da eto, vidjet ćemo šta je još preda mnom. A pred vama? Ja sam prošle godine sam radio seriju Meso, koja je isto prikazivana na RTS-u ovdje u Srbiji. Sad je možda pregovori su isto vremenski scena, tačno kod druge sezone. Završio sam u Zvezdara teatru predstavu Osama, koju sad igram, Kloš Merl u Beogradskom dramskom, sad treba da počne novu predstavu, radim u Beogradskom. Ima dosta, postoji dosta razgovora i dosta, sad ne mogu čvrsto ništa, zato što je, treba kockica dosta da se sklope, da bi se nešto realizovalo. I dosta se snima tih pilota, da tako kažem, znači nekih pokaznih prvih nekih epizoda koje se razmatraju da li da se nastave u većem broju epizoda ili tako da u svakom slučaju
ima i dosta posla i ja nekako volim kad imam i pozorišta i serija i filmova da nekako kroz sve te prizme razvijam svoju glumačku ličnost. Ljudi su skloni nekoj depresiji, nekom patosu. Ja nekako kroz svoje godine ne dam da me to osvoji i na kraju krajeva ako sad nisam sposoban i mi smo na teritoriji na podnevlju koje evo vi sad možete i mobilnim telefonom imam kamera snimite film. Mislim šta će meni sad s tom castinga i sad neko da čekanja i depresije da ja sad nasunim da patim ja jedan ja. Ne, nego prosto treba nekad uzeti stvar u svoje ruke. Tako da. Ali, apropo toga sam htjela da pitam, šta je ono u vašem poslu što vas najviše ispunjava, što vas drži, zbog čega ono, znate da ćete se do kraja života baviti glumom, koji su to momenti, možda je to? Ja ne mislim da je to stvar, mislim naravno, stvari tih trenutaka, tih bljeskova koji se dogode, ali mislim da negde onog trenutka kada smo se mi opredelili za ovaj posao, da nas upravo vodi ta ljubav prema istom. Ja nekako sam onako, kako da vam kažem, avanturista s te strane. Ja sam prosto neko ko kad se sveže za jednu temu i nešto što je kao problematika u drami, u pozorištu, u seriji, u samoj ličnosti koju treba da donesem, to mi je najpresudnije. Ako to nekako mi znači, ako u tome nađem glavnu inspiraciju, onda meni to uzvraća šestostruku, desetostruku energiju i nekako samim tim i kroz tog lika ja i sebe objašnjam i nekako dovodim do nekih novih definicija, nekih sadržaja koje to nisam ni znao, a taj lik je pomogao meni i ja njemu nekako da zaživim u nekim drugim. To mi je nekako najinspirativnije. Pa svakako serije, da, dosta se snima. Serija, mislim da je to medij koji će dosta se razvijati i bit će sve više i više, s obzirom da to je neka tendencija ne samo kod nas, nego i u svetu, da nekako film i bioskop malo usporava. Ne mislim da će film umreti, ali da će na neki način promeniti neki oblik prikazivanja, da će više biti filmova koji će se prosto skidati i na tim pay kanalima i tako dalje, a serija stvarno sve više i više, tako i kod nas. Što svakako za nas koji se bavimo ovim poslom je dobro, izazovi su podjednaki i jedna i druga stvar su interesanti. 3, 2, 4, 47 i put. Sinovi, pred nama su veliki izazovi. Budućnost naše zemlje u našim rukama.